Saradnja sa profesionalnom gimnazijom za turizam i ugostiteljstvo Penča Semov iz Gabrova iz Bugarske započela je spontano, kaže direktor ekonomske škole Pirot Marijan Ćirić. Zajednički projekat koji je realizovan prošle godine bio je uspešan, tako da je ekonomska škola sada na mapi škola Evropske unije i programa Erasmus+. Taj projekat je realizovan od prošle godine od 1. juna do 30. maja ove godine. Kažem, izuzetno uspešno realizovan projekat, veliki benefit i za školu koja sada nalazi na mapi Evropske unije i Erasmus+, ali veliki benefit i za decu koja su učestvala u tom projektu. Deca su bila dve nedelje u Bugarskoj, tamo radila u tom evropskom okruženju, pošto je Bugarska u Evropskoj uniji. Deca su se izuzetno pokazala, izuzetno radila, prezadovoljni smo i mi i deca i naši partneri iz Bugarske. Ekonomska škola konkurisala je novim prekograničnim projektima i ovih dana očekuje rezultate. Projekti su u oblasti razmene učenika i nastavnika i razmene iskustava. Jedan konkurs je, da kažem, manji, mada nije mali. U tom konkursu učestvuje 6 škola, dve su iz Srbije, znači 3 su zemlje u pitanju i svake zemlje ide po jedna osnovna i jedna srednja škola. Iz Srbije, srednja škola je ekonomska škola Pirot i jedna osnovna škola iz Požarevca, dve su škole iz Rumunije i dve škole iz Bugarske. Tako da kažem, očekujemo ovih dana rezultati tog konkursa. To je iz neke oblasti K229, partnerstvo u školskoj razmjeni. Vrednost projekta je 99.322 eura. Drugi projekat koji je veliki projekat na kom smo mi partneri i mogu slobodno da kažem, ako to bude prošlo, da će naša škola dobiti jedan od najjačih projekta, ako ne i najjači u Srbiji. Projekat je mobilnost stručnog obrazovanja za zemlje proširenja i Afrike. Ogroman projekat gde bi naša škola bila nekakav resursni centar za obuku nastavnika i stručnih saradnika iz drugih škola. Ćirić dodaje da kvalitetan rad daje rezultate. Na konkursu Fonda za mlade talente 9 učenika ove škole dobilo je po 30.000 dinara za postignut uspeh na republičkom takmičenju prošle školske godine i osvojeno drugo mesto.